I idemo ponovo do servisa. Dobro jutro, dobri ljudi. Dobro jutro, dame i gospođe. Četvrtak je 15. januar 2026. godine. Plus 2 stepena na polju. Sneg na putu se otopio, tako da što se mene tiče to je dovoljan uslov da ja mogu da vozim. Ovih nekoliko dana stvarno nije bilo izvodljivo, čak ni za mene nije bilo izvodljivo da vozim. Moja ulica je bila bukvalno pod ledom i snegom. Ne znam koji je prioritet, ali tamo kamion za čišćenje i za posipanje soli ne prolazi. Tako da smo mi čekali da se sneg otopi, da klima uradi ono što Beograd put neće i onda smo lepo. Mislim, moglo je da se izađe kolima ko ima normalne zimske gume, tako da to sam uspevao da uradim, ali skuterom to ne bi bilo šanse. Nisam hteo ni da pokušavam. Elem, izađem ja pre 2 dana da ga upalim malo, da vidim čisto da li mu je akumulator i dalje živ, da ga malo pustim da radi bar u mestu, da mu obećam da ćemo se opet voziti ovih dana, da ne bude u depresiji. I probam da ga upalim onako kako to uvek radim, znači stavim ovaj kružić na ignition, kill switch uključim, pritisnem zadnju kočnicu, pritisnem dugme za startovanje, ništa. Mrtav, ne vergla, ne daje znake života. Evo, rekao, otišao akumulator. Ali vidim da rade svetla, vidim da sve sija lepo. Vidim da ovaj indikator na tabli pokazuje nekih 11,8 volti. Ja onda gledam, rekao, dobro, nije akumulator. Dobar je, ima napona. Ajde, probam da ćopavu spustim, da podignem. Rekao, možda je kod nje onaj njen prekidač zaglavio, opet nešto, zaledio se. Ma jok, neće. I onda, ajde, rekao, bez veze da probam da ga upalim sa prednjom kočnicom. Upali iz prve, bez ikakvih problema. Ja ga ugasim, ponovo probam sa zadnjom, neće. Rekao, dođavola, otišao joj onaj mikro prekidač ili kako se već to zove, na 4650 km, nov skuter. I sad dobro, dok ja mogu da ga palim sa prednjom kočnicom, to nije problem, ne treba mi ova zadnja, ali nije uopšte poenta u paljenju skutera, poenta je u tome da ja kada pritisnem zadnju kočnicu, meni ne radi stop svetlo. Što je mnogo veći problem, jer ja generalno u saobraćaju mnogo više koristim zadnju kočnicu i mnogo je i pri malim brzinama i ono kada hoću da dam znak vozaču iza sebe da planiram da kočim, da usporavam, ja zadnju kočnicu nakon nekoliko puta blago pritisnem i pustim da bi stop svetlo počelo da trepće. Sad ne mogu ni to da uradim, jer prekidač ne radi, jer stop svetlo ne radi. Džabe ja pritiskam kočnicu i onda moram da koristim prednju kod svih kočenja, i blagih i naglih, i pri manjim i pri većim brzinama moram bar malo da pipnem par puta prednju kočnicu da bi znali ljudi iza mene da želim da zakočim, što je mnogo veći problem. Sad i paljenje će da bude problem, jer kao što je tako bez ikakve najave, au bre, šta je s tobom? Jer kao što je tako bez ikakve najave otišao zadnji prekidač, odnosno prekidač od zadnje kočnice, tako isto može da ode i od prednje. Onda ne mogu više ni da palim, a bez stop svetla ostajem potpuno. Što je baš bez veze. I sad dobra stvar u celoj ovoj priči je što je sad vreme ovako kakvo je, 2 stepena je napolju, padao je sneg, još se nije ni otopio svuda, tako da verovatno jako mali broj ljudi vozi motore, skutere, i onda je mala gužva i u servisu, tako da sam uspeo da zakažem, mogao sam i za 1 dan napred, ja sam zakazao 2 dana unapred, jer juče mi nikako nije odgovaralo. Tako da evo, sad idem u servis da mi to srede, pretpostavljam da neće biti neka dugotrajna intervencija, samo da zamene taj prekidač i onda idem na posao. Malo mi remeti planove, ali šta da se radi. Ovako, pošto je ovo već ne znam ja koji po redu problem sa skuterom,
Znate da sam ja pričao da sam našao uputstvo za servisiranje, da bih voleo sam da ga servisiram, i da se ja malo učim i da ne idem do servisa, da ne gubim vreme, a da ne gubim ni pare. Međutim, mislim da ću ga ipak voziti u servis kad god bude imao neki problem i kad god bude trebalo nešto redovno da se radi, da bih zadržao garanciju. Jer će mi garancija očigledno u naredne 2 godine mnogo para sačuvati. Pa ćemo posle da vidimo šta ćemo. Nećeš ti daleko. Krenuo sam dosta ranije. U 9 tek treba da budem u servisu, tako da ću malo da se provozam okolo po gradu. Možda snimim, možda i ne. Malo mi nedostaje vožnja, da budem iskren, pa eto da iskoristim priliku. Neću baš sve da snimam, da ne bude predugačak snimak. Ali evo, malo vožnje u jednom smeru, malo vožnje u drugom smeru kada završim sa servisom. I to je to. Da vam kažem šta se desilo, šta su mi rekli, šta smo uradili. Inače, dok se vozimo, imam još par novosti, par stvari koje sam nabavio u međuvremenu sa Temua i ostalih eminentnih izvora. Nabavio sam 3 stvari. Prva stvar za koju se iskreno nadam da funkcioniše i koju upravo koristim je eksterna baterija. Nekoliko vas mi je savjetovalo da nju upotrebim za napajanje kamere. Stavio sam je u džep od jakne, provukao sam kablić do kacige, zakačio sam kameru, puni se, radi, nadam se da snima. I vidjet ćemo koliko će da traje. Evo sad baš i da je testiram po ovom hladnom vremenu. Snimat ću koliko god bude mogao, pa ću da vidim koliko može da izdrži. Relativno je velika baterija, uzeo sam neku, sad ne znam nija koliko ima, ali mislim da ima preko 10.000 mAh. Sad koliko se ja razumem, to bi trebalo da bude dovoljno bar za nekoliko sati snimanja, što je meni sasvim dovoljno, upravo ono što ja želim i što meni treba. Druga stvar koju sam nabavio, koja mi sad možda i neće biti potrebna, ali ajde, nek bude tu, je punjač za baterije od GoPro kamere, ali onaj sa poklopcem u koji mogu da ubacim 3 baterije i da ga zatvorim kao kuticu i onda da ga zakačim na punjenje. I to će mi biti jako zgodno da punim baterije tokom vožnje. Ubacim ih ovdje u ovu pregradu, zakačim na USB i one se pune, zatvorene u svom kućištu, nemaju gdje da pobegnu, neće da poispadaju. Tako da i to je korisna stvar. Kažem, ako ova eksterna baterija bude radila svoj posao kako treba, možda mi više neće ni biti potrebno da koristim ove obične GoPro baterije. Mislim, naravno, uvek ću imati jednu u kameri čisto kao neki buffer i za slučaj da eksterna otkaže i da malo ispegla neke, mislim, ne bi smelo da bude skokova u naponu ako je eksterna baterija ispravna, ali ajde, opet za svaki slučaj. Treća stvar koju sam nabavio je jedan mini kompresor koji sam ubacio u sedište, napunio ga kod kuće i ja se iskreno nadam da mi neće nikada zatrebati, ali za slučaj da zatreba, tu je i moći ću da naduvam gumu, doduvam ukoliko to zatreba. Pa eto, što kaže, nek se nađe. Ne zauzima mnogo mesta, a može da mi reši mnogo veliku glavobolju. Pogotovo kad sam negde van Beograda. Mafove za ruke, kao što vidite, nisam namontirao namjerno, jer ne želim da kad odem u servis da se pomene uopšte mogućnost da sam ja tokom te montaže mafova nešto oko kočnice pokvario. Znači, ne želim da im dam uopšte tu opciju da se na to neko vadi. Mafovi će biti namontirani nakon što se problem sa kočnicom reši, mada danas je već plus 2 stepena, to mafovi mi ne trebaju, bre, toplo je. Ali stvarno, nakon ovog minusa koji je vladao ovih dana, jutros kad sam izašao na plus 2, otkopčava jaknu, skidaj rukavice, vrućina. Ništa ljudi, pola 8 je tek, ja kao što rekoh u 9 treba da budem u servisu. Neću da tamo stojim bez veze, da sedim bez veze
sat i po vremena, ide malo da se vozim. Pa se mi vidimo i čujemo kad završim sve što budem imao i kad se to reši i onda se ponovo javljam da vam kažem šta je bilo i kakva je situacija. Čekaj samo kilometražu. 4701, dobro. To je to. I naravno, opet me je GoPro izneverio i opet nije snimio audio kako treba. Tako da povratak iz servisa nećete gledati u originalu, ali evo ukratko, problem je bio u prekidaču kod zadnje kočnice gdje se nakupila neka prljavština i zbog toga nije vjerovatno funkcionisao pre 2 dana i jutros, a nakon što se malo razradio, nakon što sam ga ja vozio jedno 15 minuta, proradio je lepo. Očistili su to što se tu nakupilo, podmazali nešto i to je to. I kažu jednostavno taj prekidač je izložen uticajima iz spoljašnjosti, nije zaštićen kako bi trebalo da bude i onda od prljavštine, od soli, od vlage, vode, pa još to ako malo zaledi, ume da pravi taj problem i najvjerovatnije bi moglo da pomogne kada se ovo dogodi, ako se dogodi ponovo, da malo samo kočnicu par puta onako razradim i kažu da bi tad trebalo da proradi kako treba. Tako da to je to, problem rešen, nije naravno ništa naplaćeno i to je to, nemam ništa drugo da vam kažem. Vidimo se mi sutra u petak u 18 časova standardno. Gledate jednu staru vožnju snimljenu u decembru prošle godine. Gledali ste već onu vožnju od Beograda do OMV-a. Naravno u povratku od OMV-a do Beograda ponovo mi kamera nije snimala zvuk kako treba, tako da taj video niste gledali, a da bih to nadoknadio, ja sam jednu drugu vožnju snimio i to gledate sutra i narednog petka. Tako da, to je to. Vidimo se sutra, pa opet u nekom klipu. Ajde, ćao!